da igrači žele da povede, završe prvenstvo sa jednom lepom energijom. I uvijek se pamti ta posljednja utakmica i stvarno meni je mnogo drago što smo pobedili u Pančevu. Mi smo generalno ih spremali sa 7 dana za tu utakmicu, ozbiljno još od ponedjeljka. Oni su stvarno ispoštovali sve ono što smo se dogovorili i rezultat je došao kao proizvod svega toga, ali moram i da napomenem da utakmica bila sjajna, kao i ceo ambijent od ljudi, kolega koji su nas sačekali tamo. Stvarno je bilo lepo, stvarno je bilo prijatno i bila je na mnogo lepa utakmica. Eto, uspeli smo napokon i Radnički jedan gol u 89. minutu, da igrači vide da i oni mogu da pobedu u 90. ako su do tog 90. minuta bili racionalni. Mnogo mi je drago. I evo opet kažem, stvarno želim sutra pobedimo, se završi ova sezona, smo svih ljudi ovde s pozitivnom energijom i onda da vidimo šta će biti dalje. I opet kažem, nije isto kad se pobedi, izgubili odigra nerešeno, upravo evo i drugačije, sve ambijent u gradu i igrači juče kad su došli na trening, drago im je, vratio se respekt. Ja opet, stvarno razumem i sveđa da je futbol, sve futboleri se ovaj gledaju sa strane. I evo kad budemo bili pravi da pobedimo sutra, možda oni dobiju i neku, da kažem, barem motivaciju i podršku od ljudi sa strane, s obzirom su izdržali celu ovu polusezonu koja je stvarno igrala. Nije bilo lako se gleda tabela svaki ponedeljak i petak, da li si među posljednjih 8 ili nisi, to je jedan stvarno veliki pritisak. To je stvarno veliki pritisak za ljudi. Mi nemamo u našoj ekipi ne znam koliko iskusnih igrača koji ne gledaju tabelu, nego idu od utakmice do utakmice. Stvarno su bili motivisani i ja ih gledam iz nedelju u nedelju kad sam ja ovde. Bili smo zreli, to jest oni su bili zreli u Pančevu. Ja im najiskrenije želim da je danas odradimo jedan dobar i ozbiljan trening i da sutra pobede, da stvarno onako skinemo breme tereta sa svojih leđa i da već juna, mislim, da li će da bude ovde u nekom drugom klubu, bude još bolji iskusni igrač. Sutra će svi igrati, u stvari sutra su svi konkurenciji da igraju i ja opet kažem, desilo se da su neki igrači odigrali preveliki broj utakmica. I nam ovo što se desilo dve utakmice, budućnost Dobranac i Traja i Jagodina, to je upravo iz tog razloga što odigrati toliki broj utakmica za jednu polusezonu nije lako. Desila se sad situacija, isto momci koji su u sistemu, koji treniraju, koji znaju šta treba da radi, su iznali ovu utakmicu fenomenalno. I ja sam mogu kažem da meni je mnogo lakše, meni jeste cilj da imam 18 igrača koji žele da igraju. I to i jeste trening, mislim, meni je mnogo drago što imam Dojkića i Tolića kao dva momka koji su odavde i koji imaju mnogo utakmica iza sebe. Ali oni izjaču konkurenciju, to i jeste suština kluba, mislim, njima bude lakše ako su oni nekad umorni, ne mogu da daju svojih 100% kapaciteta, našto kad se igra subota, sreda, subota, to verujte mi da nije lako i još plus potovanja, da ima neko ko uvek može da ih odmeni, pa možda oni neki put uđu da bi pobedili, to i jeste suština, mi smo svi tim. I ja volim to da napravim, da imam u timu da svako, mislim, ja evo i golmana drugog volim, da stavim, jer i on dolazi na trening, naravno dogovor sa trenerom golmana. Jer mi smo svi igrači, ako se mi samo budemo uhvatili ja igra pet igrača, taj klub neće, to jest rezultati tog kluba neće biti adekvatni. I oni svojim prisustvom mnogo znače i naročito na treningu, oni stvarno prednjače. Ali ja opet kažem, kad neko sedne na klupu, to nije kazna. To nije da neko, samo dođe neko ko je sveži i ko energetski može da iznese utakmicu, da bi svi mi zajedno pobedili. Pančevo su bili sjajni, bili su ekipa i klub, pa i svi mi. Evo sutra imamo da stavimo tačku, da pobedimo, da odemo svi na odmor i da čekamo odluku našeg saveza šta će se da dešavati.